Evo pa, kao što sam rekla, poštovani gledalci, pričamo o simpozijumu medicinskih sestara i tehničara koji se održava sutra sa početkom u 8 sati u Centru za kulturu i to u velikoj sali. Zbog toga je ovog jutra sa nama glavna sestra opšte bolnice Sveti Luka, Ivana Spasić. Ivana, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro vama i vašim Evo, gledalcima. pretpostavljam da ste se dobro pripremili s obzirom na to da je zaista veliki posao kada se priprema ovakav jedan simpozijum koji je prilike jednom godišnje. Da, jeste. Mi smo pre 10 godina počeli da organizujemo svake godine, krajem marta, početkom aprila, simpozijum za medicinske sestre i tehničare. Međutim, sada, obzirom da je bio period kada nismo to mogli, prethodne 2 godine smo preskočili i sada posle pandemije odlučili smo da ove godine naknadno obavimo edukaciju medicinskih sestara. Ove 2 godine, bez obzira što nismo mogli da se organizujemo javno, edukacija je tekla nesmetano, ali putem online testova. Da. Medicinske sestre i tehničari su u obavezi, je li tako, da imaju određen broj poena tokom godine zbog licence? Da, svi mi koji se opredelimo za zdravstvenu struku, bez obzira da li smo lekari ili sestre, dužni smo da budemo članovi komore od koje dobijamo licencu za rad. Da bismo dobili licencu za rad, svake godine moramo da prikupimo 20 bodova, što znači moramo da posećujemo predavanja, simpozijume, kongrese u našoj ustanovi, ali i van naše ustanove, jer imamo deo bodova koji mogu da se prikupe interno, a imamo deo bodova koje moramo da prikupimo eksterno, odnosno van naše zdravstvene ustanove. Da li to znači da će biti i medicinske sestara sutra na simpozijumu sa strane iz Da, okolnih gradova? da. Mi funkcionišemo, naša zdravstvena ustanova funkcioniše što se tiče edukacije u suorganizaciji sa Unijom udruženja medicinskih sestara Republike Srbije, koja obuhvata veći deo podružnica iz Srbije i iz bivše Jugoslavije. Što znači svi kongresi i simpozijumi imaju ne samo značaj za Srbiju, već imaju i međunarodni značaj, ako možemo tako da kažemo, za bivše Republike Jugoslavije. Koliko se očekuje sutra prisustvo medicinskih sestara i tehničara? A sutra imamo oko 250 sestara prijavljenih i preko sutra isto. Koliko će biti predavača i koje su to teme koje će se naći? Sutra bit će po 2 predavača, jer je akreditovano kao test. Sutra je tema iz ortopedije, multidisciplinarni pristup povrede i preloma kuka i karlice. Predavači su Jelena Đorđević i Ljubiša Ristić, a preko sutra je tema iz neurologije vezana za ishemijski moždani udar. Predavači su Valentina Miljković i Ivana Stević. Znači, to je na programu, to će prisustvovati isti broj sestara i tehničara ili će se menjati broj Ne, to je sutra i preko sutra? različiti broj sestara, jer organizovani smo tako, opet kažem što se tiče naše zdravstvene ustanove, organizovani smo tako da jedni dođu sutra, a drugi deo sestara da dođe preko sutra, jer mi moramo da funkcionišemo Tako je. 24 sata, mora neko da radi. Da. Ono što je važno, vi ćete sutra u tom svečanom delu na početku podeliti zahvalnice svima onima koji su veoma dali veliki doprinos u okviru i tokom pandemije, je li tako? Da. U toku pandemije svi mi smo morali da se edukujemo u hodu i da se prestruktuiramo u hodu. Moram da naglasim da smo svo vreme dok je trajala pandemija, odnosno ona nije završena ni danas, ali dok je bio veći broj pacijenata, zaista niko, ali niko od zdravstvenih radnika nikada nije rekao ne mogu, neću. I mislim da to I najveći zaslužuje. teret su podnele zaista medicinske sestre i tehničari. To je ono iz iskustva o čemu pacijenti pričaju. Pa iskreno rečeno da, jer sestra je uvek pored pacijenta. Lekara ima i manje i njih
njihova priroda posla je drugačija. Onaj ko je pored pacijenta i ko je tu i da mu pomogne i da ga sasluša je uvek medicinska sestra. Koliko će biti tih zahvalnica sutra? Pa bit će dosta. Iz prostog razloga što nismo mogli tačno da izdvojimo službu i pojedinca koji je bio najbolji u tom periodu. Svako je dao svoj doprinos, da li je bio u COVID sistemu ili je bio van COVID sistema, svi smo bili jednako opterećeni, jednako smo morali da se, opet naglašavam, prestrukturiramo u hodu i mnogo toga što nismo radili do sada da naučimo i da uradimo najbolje što možemo. Ivana, sad kad podvučete crtu i kada sumirate sve ono što se dešavalo u onim najtežim trenucima 2020. 2021. pa i delom 2022. kakva je situacija što se tiče medicinske sestare i tehničara? Koliko je njih bilo bolesno na bolovanju? Kako su prošle pretpostavljam da je bilo i onih koji su završili? Što se tiče medicinske... od COVID-a. Da li je bilo takvi slučaj u Smederu, u našoj bolnici? Jeste jedan. Laborantkinja u stvari. Što se tiče sestara, trudili smo se maksimalno da koristimo svu zaštitnu opremu i moram da naglasim da smo je zaista imali u svakom momentu i sve ono što nam je bilo potrebno. Međutim, koliko god da smo se štitili, koliko god da smo nastojali da sebe sklonimo od izvora infekcije, to nije bilo moguće. U jednom momentu smo imali 186 zaraženih zdravstvenih radnika. Što lekara, da, iz opšte bolnice. Što lekara, što sestara. U tom momentu, tih nekih 15-20 dana, izuzetno je bilo teško funkcionisati, jer mi smo morali da imamo i COVID sistem i ne COVID i da sve to funkcioniše 24 sata. Posle toga, kad su počeli da se vraćaju, malo je bilo lakše, ali kažem, u jednom momentu 2020. godine 186 nas je bilo zaraženo. Što je izuzetno veliki broj. Jeste da nas ima 700 i nešto, ali u tom periodu mnogo je bilo da tolika brojka bude odsutna. I tada je bio i period izolacije znatno duži nego što je danas. Da, ali je bolnica bilo COVID sistemu, pa je bilo pacijenata, je li tako, sa strane? Bilo je, da, tada je bilo najveći pritisak je bio iz Beograda, jer smo primali mnogo njihovih pacijenata koje oni nisu imali gde da smeste. I davali smo i svoje osoblje za rad u Batajnici. To je bio dodatan pritisak, odnosno dodatan odliv zdravstvenih radnika koji su morali da idu kao ispomoć u Batajnicu. Znači, to je bio jedan veliki izazov. Veliki, pa mi nismo dve godine koristili godišnje odmore. Da, da. To je zaista jedan period koji je za nama, nadajmo se da neće se ponoviti, ali svakako ima korone i dalje. Ima, samo što je sad znatno blaži oblik, ljudi se uglavnom leče u kućnim uslovima, ima, ali ovo sada u poređenju sa onim što je bilo nije ništa. Da. I sad da kažemo, da li će i vaši učenici iz srednje škole i srednje medicinske škole Svete Petka prisustvovati sutra prekosutra na ovim predavanjima ili... Hoće, da. Mi kao predavači zdravstvene nege pozvali smo školu da učenici vide i danas, sutra, danas zamene u svemu tome. Ne samo da rade u bolnici, već moraju da nauče i da pišu predavanje i da prisustvuju predavanjima. Jer to je za nas ne samo zakonska obaveza, nego i moralna obaveza da se kontinuirano edukujemo. Jer sama naša diploma je ulaznica za zdravstveni sistem. Sve ostalo mora da bude nadogradnja i kontinuirano učenje. Jeste.
Da li iz te prve generacije koja je izašla, da li ima onih koji su se opredelili da rade, ima li ih u našoj bolnici, medicinski sestre, tehničari? Ima, za sada su pripravnici, jer moraju da završe taj zakonski deo, da budu pripravnici, da polože državni ispit, pa onda da konkurišu za posao. Nema ih mnogo, iz prostog razloga što je dve trećine generacije upisalo strukovne studije i fakultete i nastavilo dalje školovanje, a ona jedna trećina se prijavila da odradi pripravnički i verovatno će posle toga da počnu da rade. Ili da ostanu kod nas ili da putuju dalje. Pa, koliko ih ja poznajem, pa raspoloženje za inostranstvo izuzetno pada, mogu da vam kažem. Naročito od kad je počela ova pandemija, nije ni inostranstvo ono što je bilo. Kod nas se zdravstvo poboljšalo. Da, povećane su plate, što povećane je dobro. Povećane su plate, uslovi za rad su poboljšani, naročito u uslovima pandemije, kažem, mi nismo bili ni u kakvom problemu što se tiče opreme, lekova i svega. Jednostavno, sve što smo zatražili, mi smo dobili. I mogli smo normalno da funkcionišemo. Kažem, interesovanje za inostranstvo pada, pa čak imam i sestre koje su otišle pre 7, 8, 10 godina, koje dolaze i pitaju kako bi mogle da se vrate, ne mogu tamo da prežive sa njihovom platom, ipak su ovde svoji na svome, većina njih je stambeno obezbeđena ovde, čuli su da su nam plate znatno bolje nego u vreme kada su oni odlazili i mislim da trend odlaska je na zalasku, a i oni koji su otišli mislim da će polako da počnu da se vraćaju. Eto, to je sad jedna stvarno lepa priča. Jedna lepa priča za sve one koji su mislili da, da su tamo mnogo bolji uslovi u Nemačkoj, u Austriji. Da možda je bilo nekada, da. Ali vremena se menjaju. Inače, učenici su vam izvanredni, to sam čula iz drugih izvora, vi predajete tamo tako? Da, predajem zdravstvenu negu. Da. Koliko je odeljenja upisano ove godine? Ove godine je upisano 3 odeljenja za medicinske sestre, postoji odeljenje za pedijatrijske sestre, fizioterapeute, farmaceute, znači škola se širi, škola napreduje i mislim da će zaista za ovaj region biti to jedna ozbiljna priča koja je potrebna ovom gradu. Zašto bismo mi školovali našu decu van grada kad možemo to ovde da uradimo vrlo kvalitetno. Da. 3 odeljenja po 30 učenika. Manje od 30 ima, manje. Ali isto moram da naglasim da je prosek tih učenika izuzetno visok, da se upisuju deca koja su odlična i po neki vrlo dobar i da sa takvom decom može lepo da se radi i da će takva deca da kvalitetno završe ovu školu. Kakve su uslovi za učenje, za rad, za praksu, gde obavljaju praksu? Praksu obavljaju, uslovi za rad u školi su izuzetni. Postoji nekoliko kabineta koji su kompletno opremljeni za kabinetsku nastavu, jer organizacija školi, plan i program za učenike podrazumeva da deca prvo moraju da savladaju sve veštine i procedure u kabinetu na modelima i posle toga prelaze da rade u bolnici praktični deo nastave, odnosno da rade sa pravim bolesnicima. Škola je opremljena svim onim što je potrebno za naš rad. A praksa se izvodi, je li tako, u bolnici, u domu zdravlja? Praksa se izvodi u bolnici. Oni nemaju dom zdravlja u vidu blok nastave. Dom zdravlja je otprilike u prvoj godini obuhvaćen, ali to je samo teoretski deo kakva je organizacija domova zdravlja. Neki praktični deo u planu i programu ne postoji koji je opredeljen za dom zdravlja. Lepo. Znači, bit će i mlade koleginice na simpozijumu ova 2 dana, da. I sve vaše koleginice, ali i kolege. Tako da, evo, da kažemo da je zatvorenog tipa, ali ne mora da znači ukoliko neko želi, tako da, da sluša neko predavanje od građana, može to? Naravno, može da uđe, naravno, može da uđe.
E, hvala Ivana što ste bili sa nama i što smo ispričali ovu lepu priču. Pozdravite naravno sve vaše koleginice, pa se vidimo sutra u 8 sati na otvaranju. Hvala i vama.